I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Danas imamo malo drugačiji video. Evo, tu je moj prijatelj. Danas ćemo snimat malo pecanje, jer ja obožavam pecanje inače. Uvijek smo snimali neke igrice ili slično, a danas ćemo ići na pecanje. Pa što ti misliš o tome? Pa ja isto obožavam pecanje ko Robi, ja sam novi na ovom kanalu i krenemo u video. Da, ajde, vidimo se kad dođemo. Može, bok. Ajde. Evo ga, ljudi, gledajte, čekali smo neku malo veću ribu i gledajte ovo. Bome. Ovo nam je usrećilo dane. Jedna velika, ne znam je li ovo, mislim da je crven perka, ili je ova... Bože. Isuse, što se bori. Isuse, ali ja bacim tam daleko i sam potopi plovak. Ja vučem. Treba ćemo malo klješta za ovo. Brate. I to na tvoj štap. Mane, ja mislim da smo mi već, kad se zamijenimo štapove, onda ide. Ma smiri se, izvadit ću ti udicu. Joj, jel znaš kak sam se bojao da će mi spast? Jesi. Bože. Mare, ti imaš ribu na udici. Ona ti je prilike probitala. Još jedna! Šta je to? Oj, opet! Opet! Ajde, ajde. Au. Oh. Jesi daleko zabacio? Pa jesam. To je to. Pa na akciju sam zabacio i tu. Ulovio. Ima tu je sviđa na sredini jezera. Vidi. Lagano skinuo. Evo ga, naš ulov. Idemo, vraćamo se sad. Sad ćemo pokazati sve što smo danas. Miri, da je moj. Znači ja sam skroz oduševljen ulovima. Znači, Robi, gledajte šta sam ja izvukao. Robi je bome. Ovo tu me toliko sam bio sretan kad sam... I to je još na moj štap izvukao. I ide na puštanje. I evo ga sad, pa nije baš tak velika, ali bome, moj ulov, najveći, lipa ribica. Idemo za fitilj. I ovo drugo su malo sunčani, se Robi ulovio još sreglana. Da, nemojte. Evo tu jedan lijep primjerak cverglana na... Kaj je Robi kao? Joj, ubošće me. Ljudi, pazite kad ulovite cverglana, nemojte se zezat s njim jer stvarno može jako ubost. Inače, ste znali da cverglan može na zraku... Cverglan može na zraku izdržati do 6 sati. Da. I ovo je, ja mislim, najmanja riba. Ovo smo trebali za da s tim lovimo, ali ja pobježem mi. Bo. Sklizava. Pogledajte ljudi oko malo. Bože. Svaka čas, Marine, na bacanje. Da vidimo, nije ništa ostalo. Okej, sušimo. To je to. I ljudi, to je bilo sve od ovog videa. Zabavili smo se, bilo je super, dobar ulov. Nadam se da vam se svidio video, vidimo se u nekom idućem. Ćao. Ćao.